Osumnjičeni ima glavu, tako da mu brada izgleda kao dupe devojke koja ide svaki dan u teretanu. Gornji deo glave je uži nego donji. Ima okrugao debeo nos. I kapu na glavi. Mornarsku kapu na glavi. Da oni izgledaju nešto ovako. Ne. Oči su mu bukvalno tačkice dve. Ne. Obrve su kao dva luka. Uj! Obrve su mu skroz ovako. Uj! Mislim da je on pretežak. Ili ima lu? Da. Ronald Popaj. Kako si znala? Pa sve je isto, ali mislila sam da je isto ona iz... Kako se zove, iz Cartoon Network. Ne znam. Čekaj da... Kako nema Popaja da...